putem programa Znanjem do posla koji finansiraju švajcarska vlada i srpska vlada, mi smo sprovodili određene obuke. Pre svega imali smo za CNC operatere i zavarivače, to su obuke na radnom mestu, koje bukvalno učimo mlade ljude da na praktičan način neke steknu kompetencije i dođu do posla. Ovom prilikom želimo još jednom tako da povećamo neke mogućnosti mladim ljudima da steknu i dođu do posla, tako da steknu neke informatičke veštine. U pitanju su znači obrada teksta, tabela i vizuelna neka prezentacija, koja će se odvijati u periodu od 15 časova i bit će za 30 polaznika otprilike. Ko ima pravo da se prijavi, s obzirom da je u javnom pozivu napomenuto da želite da obuku prođu teže zapošljiva lica i iz marginalizovanih grupa? Upravo tako, svi teže zapošljivi, odnosno teže zapošljiva lica i ugrožena lica od 18 do 30 godina mogu da dođu u Džav Info centar, ulica Bogojavljanska broj 3, da se prijave svakog radnog dana od 8 do 14 časova. Obuke će biti organizovane u Startup centru? Tako je, obuke će biti organizovane u novoizgrađenom Startup centru u Hali K na drugom spratu. Obuke će držati renomirani profesori koji su već prošli to i koji predaju informatiku u srednjim školama. Imamo mesta za 30 učesnika, tako da dok ne popunimo mesta, bit će otvoren konkurs. Da li imate neku ovakvu pretpostavku kad bi mogla da počnu ove obuke? Za jedno 20 dana bi trebalo da krenemo već sa obukama, već se dovoljno broj učesnika prijavio za prvi krug, tako da je moguće da krenemo u najskorijem vremenu.